Žena Nevolja i Aleksandra Aristanović. A u nastavku mi ćemo odlično da se provedemo, zato što su se nama priključili naši gosti. Gospodin, koga izrazito volim, i to moram ovako javno da kažem i da privatizujem ovu emisiju, i nadam se da se drugi neće naljutiti, ali ja moram da predstavim gospodina koji će danas ovde lepo i da peva, gospodin Ljubaličić. Dobar dan i dobrodošli. Jao, šta reći? Šta reći na tako lepim rečima? Ja se stvarno zahvaljujem prvo što ste me pozvali. Drugo, vas dve ste mnogo lepe devojke. Znači, mali grant za vas. Ja, mislite, Ljubo. Ne mislim, a siguran sam. Kakav je to kompliment? Ljubo, hvala vam do neba. Siguran sam. Znači, za nas i raj uno. Em što ste lepe, lepe devojke, zgodne devojke, znate da se, hvala Bogu, obučete. Da se namestimo, što bi se reklo. Da se, znači, namestite, sve okej. Šta reći, ja sam stvarno, kad ste vi u pitanju, pošto ja dolazim iz Šapca, morao sam da ustanem, recimo, u 9 sati. Ali nema veze, to nije meni teško kad ste vas dve u pitanju. Hvala vam. Hvala, je bilo najlepo. I drago mi je što sam kod vas u emisiji. Onda su ovi ovde komplimenti mali, moram da vam priznam. I drago mi je što sam kod vas u emisiji i pre svega da pozdravim sve gledaoce Grand Televizije. E sada, da se nama ne naljuti ovde gospodin Slobodan Veličković i njega isto mnogo volimo. Slobo, dobar dan i vama i dobrodošli. Jel se ne ljutite? Taman posao. Dobar dan i dobro snašao. Ljuba je legenda, tako da... Volimo mi i vas, volimo i Ljubu. Ljuba ovde peva, vi ne pevate, šta da vam kažem? Da. Ljubo, ja ne znam da ste vi videli. U 2018. godini možda jako... Ali zato on, ima bijeliksir koji pomaže ljudima da skidaju kilograme i šta ti ja znam. E, ali mene sada interesuje, kada ste već spomenuli šta Sloba ima, s obzirom da Sloba uvek ovde gost kada je u pitanju rubrika zdravlja, danas će to biti malo drugačije, pa ćemo pričati i neke privatne stvari. Slobodane, koliko vi vaše proizvode koristite u osvajanju žena? Pa ne puno, ali i koristim... Ljuba pesmom osvaja, to je sigurno. A vi? Da li vi osvajate? Rekao sam ne potpuno, ali ima i toga. Ja je do 50% da... Naravno da... Mi je drago kad dođe lepa žena pa uzme dobru kremu ili uradi detoksikaciju, pa da se i osvoji žena, zašto da ne? Kao što oni pesmom osvajaju, mi osvajamo našim... Kojom kremom vi osvajate? Samo pesmom ja osvajam žena. Ne, samo tamo je post, ali vama je dovoljno. Šta mi fali? Zgodan sam i ja. Šalim se. Tamo posla, ali pesmom se skroz verujem. Je li bilo takvih perioda u vašem životu? Dobro, ja volim kad su moje pesme... Kad diraju, pogotovo ženski pol, znači meni je to drago, ja sam prezadovoljan i volim da čujem i komentare, pogotovo od ženskog pola, naravno, devojčica, devojaka, žena, normalno. Svakom to pevaču prija. Koju pesmu najčešće poručuju žene? Joj, pa oni sve vole, veruj mi. Pa zamislite kad devojka od 15 godine voli Sumorno jutro. Tu nema ni skakanja, ni igranja, ni šta ti ja znam. I ja gledam u devojku, ne mogu da verujem da voli pesmu Sumorno jutro, mada je to pesma, a to je moj pečat u mojoj karijeri. Tako da, eto, drago mi je što tako... A šta vi posvećujete ženama? Pa ja ženama posvećujem sve. Evo ovako. Šta znači sve? Normalno, kad je 8. mart, dan zaljubljenih, šta ti ja znam, 8. mart, sve što je moguće, što mogu u datom trenutku, ali nemoj ti da se smiješ, ja znam šta ti misliš. Na šta Bojana to misli, Ljubu, šta mi misli? Neću, ostavit ću to za sebe. Ja smem, verujte mi, sazim na čemu. Tako da, sve naj. A šta biste nam otpevali, evo za početak, da otvorimo ovu rubriku i današnji Grand magazin na najbolji mogući način? Za početak, evo jedne lepe pesme, koja kaže... Zbog tebe verujem,
bogovi zemljom hode, jer takvog anđela bogovi samo rode. Zbog tebe verujem, bogovi zemljom hode, jer tako lepu bogovi samo rode. I umreti mogu ako me ne voliš, i ozdraviti ako me poljubiš. I umreti mogu ako me ostaviš, i ozdraviti ako me poljubiš. Jo, svaka čast. Bravo, bravo, Ljubo. Svaka čast. Bravo, vi zvučite stvarno kao na CD-u i to bez muzike. Da li je to moguće, čoveče? Mislim, čoveče. Moguće je, očigledno. Da šta, nikad nisam volio da se hvalim. Ali činjenice su tu, nema šta. Pa nikad, stvarno, nisam volio da se hvalim. Ali ja samo mogu da kažem kako je na CD-u, tako i uživo. Jeste. Nema to veze da li vi sedite ili stojite, koji je položaj. Znate kako obično... To ne menja stvar. Da li je jutro, da li je večer, da li je kafana, da li je dobra muzika? Nema veze. Da li je šator, da li je restoran, da li je diskoteka. Znači, nema problema. I mogu da izdržim, naravno, kaže... Tako čujem neke... Kažu me neki ljudi, kaže... Čujem, kaže... Kaže, kako onaj Ljuba Aličić, kaže, moli, onoliko može da peva, kaže, 10, 20, 15 sati, kaže, ko da se drogira. Daže. A jo, da, čak da. I to pomisle, ne mogu da veru. Pa koje objašnjenje, hajde, evo sada da kažem, ja kažem u magazinu. A ja kažem ovako, da sam ja veliki protivnik te droge, znači, i savjetujem omladinu pogotovo, da to ne koriste, to ubija ljude. I decu, normalno, naravno. Znači, nemam šta više da kažem, jer to je stvarno kraj. Jeste. Slobo, koju vi pesmu volite od Ljube Aličića? Pa, Suborno jutro, baš sam malo prepomislio i to volim. I najbolje je što je otpevo, bar ono kako ja slušam narodnu muziku, Lepa Maro. Niko bolje nije mogao da otpeva i ovi iz ordinacije su tražili bili, kad je gostovao kod Peje, činim se da je bio, da otpeva Lepa Maro. Možemo čujemo malo? Može. Pa pre nego što otpevim, ja ću da te pitam što si se smijala. Ko? Bojana. Što si se Bojana smijala? Ja ne mogu, ja kako vidim Slobodana Veličkovića, meni nije dobro. Ne mogu više, jer je srce od čelika Bojana. Tebe sam volio i ljubio, ljubav je kocka velika. Ljubo, svaka čast. Bravo, Ljubo. Bravo. Lepa Maro, jel? Lepa Maro, ovi iz ordinacije obožavaju. I stvarno, ja to znam da je najbolje, pevali su mnogi pevači, jel tako, Lepa Maro, ali niko bolje dosta. Sad ću ti kažem, kad se već pomenuo Lepa Maro, toj pesmi je ravno 45 godina. Eto, toliko sam ja na estradi, profesionalno bavim se, i tad je ta pesma, znači, pre 45 godina. I dan danas se sluša, to je neverovatno. I dan danas je najveći hit, mogu ti reći. Eto šta je kvalitet. Ali kad običan narod, običan čovjek, ja sam običan čovjek i slušam, kad sam to upamtio kako je veselo otpevo i kako je to zvučalo i da to i dan danas kaže da je Ljuba najbolji. Evo, ja bih rekao, kad si rekao, ja sam običan čovjek, a ja bih na to rekao, ja sam samo običan čovjek, što malo ljubavi od tebe tražim, pusti da ti kažem sve ono što krijem i čašu ljubavi s tobom da ispijem. Ljubazna je recituje. To je opet za Bojanu. Moja u ordinaciji se zove isto Bojana, devojka koja obožava tu pesmu i to je njena pesma. Zašto? To je i za Maju. I za ovu Bojanu, jeste? Ja sam ova Mara. Sad je za Maju Maru. Da. Da čujemo Ljubo Maru. Da, ovako da počnemo. Ajde. Lepa Maro!
gde si sinoć bila, krajka pije, kad sam prolazio, da li si našla buket belih ruža, što sam tebi, Majo, stavio, čuvaj ruže, ružama se kipi, lepa Majo, ti ćeš moja biti. Čuvaj ruže, ružama se kiti, lepa Majo, ti ćeš moja. To je bilo od srca, stvarno. Bravo. Hvala. Znači, nema nešto pesama za Maju? Da. Je li ima? Mislim da ima. Ima jedna, lagala ima me jedna Maja. Ja samo znam za tu. Pa to posnimit ćemo, to šta je to problem? Da. A mogli bi ljubi. Nego ja vidim nešto, samo pada nešto iza tebe. Šta je to, ne znam. Kablovi neki ljubav, ko robot ovde. Prikačeno na 101 kabel. Mene sada interesuje, jel se vama dešavalo da vam priđe neki gospodin i da vam zatraži pesmu kako bi zaprosio svoju devojku? Jeste, jeste. Mogu da kažem, ne jedan. Više njih. Nego više njih, kaže, jao ljubo, kaže, da li bi ti hteo da pođeš sa mnom? Kaže, ali samo jednu strofu da otpevaš, da ja zaprosim devojku moju. Aha, znači nije to na vašem nastupu, nego negde namenski ne, da ne, ovako, idete zajedno? Da, rekao, pa nije problem, zašto? Vam je zadovoljstvo, da? Ako je to za tvoju sreću i budućnost, rekao, nema nikakvih problema. Rado ću učiniti. I normalno to činim, zašto ne? Jel volite da usrećujete ljude? Kako ne, pa to... Pa vidite ovako, da ne kažem, ja živim normalno od ljudi, poklanjam im svoje najlepše pesme i volim da ih usrećim. Tako i oni mene vole, uzvrate mi normalno. Vidite kako ste nas danas usrećili. Poštovanjem, tako da, meni je to super. Ja sam presrećen, stvarno. Vi ste nas ovde danas jako ljubo usrećili. Jako mi je drago što ćemo ovu poslednju emisiju eto upravo sa vama provesti. U 2017. Ali neću ja još otići, neću. Ne, tamo vam posla, vi ostajete, nego... Ja samo na početku da vam kažem, da vam dam do znanja koliko nam je drago što ste ovde danas. Slobo i vi takođe, nemojte da se osjećate zapostavljenim. Ne, Slobo je super, da sad, znači ja... Ne, ja uživam kako Ljuba peva i kako... Mi se znamo, tako da nema nikakvih problema. Ja opet kažem, meni je stvarno, pa evo, mogu komotno da kažem, čast mi je što sam baš kod vas dve ove emisije, jer stvarno lepo izgledate, lepe ste devojke, zgodne ste devojke. E, još samo treba da se udate. Da, ma ne treba nam to uživo. Pa daj da ih prosimo, Ljubo, nakon sa pesmom. A nemoj to da kažeš, ne treba nam to. Ne još. Nemoj to da kažeš. Polako. Pa sutra ćeš, dobro, polako, polako, ali sigurno. Pa hvala Bogu, sutra ćete da osnivete svoju porodicu, da budete i vi srećni, normalno uopšte. Tačno. I tako. Jeste. E sada, vi ste u Beču za Novu godinu. Po koji put? Mene to interesuje, samo da ste vi baš često tamo. Pa dobro, nisam stalno, ali bio sam. Ja sam u Beču kod gospodina Zorana Mehaničara. Adil, ja, Nataša Matić. Dobra ekipa. Dalipović, Jelena, tako još neki pevača. Ima dosta i muzikanata. E pa, evo ovako. Pošto Dragana Katić i Vesna Milanović vode program, a ja bih tako voleo da vas ne vodite program. Ali dobro, vode naše dragi koleginice. Ali obećavam. Sledeće godine. Obećavam. Doček 2019. Jeste, obećavam. Evo, ako nas čuje, kako ste rekli, gospodin Mehaničar?
Da, da, Zoran Nikaričar. Neka nas pozove sledeće godine. Najbolje bi bilo dobro da se provedemo. Zašto ne? Možemo nas četiri zajedno. Da. Slobo, gde vi provodite Novu godinu? Pa tu ću biti u Beogradu, najvratnije u nekom restoranu, tako da je veselo, malo dobra muzika. Šta biste poželjeli sebi za poklon za 2018? Pa uvek je prvo zdravlje najvažnije. Zdravlje je najvažnije da čovjek poželi svima, pa i sebi. A ovo drugo sve dođe samo, tako da čujem da ova 2017. godina, slušam ljude okolo, svima je bila uspešna. I svima je bila dobra i želim da se samo ponovi i da bude isto uspešna, jednako i dobra i da ljudi budu zdrave. I meni se čini, Ljubo, šta vi kažete da je svima negdje onako bila lepa ta 2017. Jer nekako radići ovaj posao, svi kažu kada negde prave retrospektivu da je bila lepa i da bi voljeli čak da se 2018. ponovi, da bude tako. Pa vidi ovako, jeste. U principu jeste tako. Kako je vama bilo? Još mi je draže kad je moja porodica sa mnom. Jeste. Moja supruga, deca moja, normalno, unuci moji i tako. A kako je vama bila 2017? Pa bila je dobra. Bila je dobra. Ste zadovoljni, jeste? Jesam, prezadovoljni sam. Ne žalim se, ne tražim nešto puno, nešto šta ja znam, što se kaže visoko, na visokom nivou. Samo da lepo živimo svi, zadovoljni i srećni. Kao što smo rekli, zdravlje pre svega. Jeste. A mi smo dobili neke poklone, koliko ja vidim tu kod vas, Slobo. Jeste, ja kao što sam i obećao. Deda Mraz stigao ranije ovde kod nas, 28. decembra. Evo, da Ljuba izabere koju će kremu, da li dermio, da li će vitaminsku, da li će hidrantnu, neka bira. Ima i za njega i za njegovu suprugu. Divno, odlično. Hvala vam. Eto. Ona neka izabere ovo drugo. Koju biste vi preporučili kremu za suprugu, koju za Ljubu? Za suprugu, eto, neka bude hidrantna, za Ljubu neka bude derm. Vaš. Znači ovako, ovo je za vas dve. Hvala, da budete Slobodane. Uspešne i da budete bolje i da se više smijete u 2018. Jao, godini. Ja, gde ćemo više, Slobodane, nemojte, molim vas. Tako da. Ali hvala na poklonu, Slobo. Zaista, eto, mi vam želimo da se ugodno provedete na dočeku 2018. godine, da ostanite vedri, nasmejani i zdravi, pre svega, i družimo se u magazinu, jel' tako? Da, već utorak, jel' tako? Mi smo već utorak zajedno. 2. januar. To je 2. januar, da. Vidi, ja sam navikao da Sloba uvek bude gost. Da. I da priča o zdravlju. Da li kod vas? Kod nas je uvek, samo da vam kažem. Da li kod Dragane, da li kod... Znači, I to nije sad što on dolazi normalno da promoviše, već ljudi se hvale. Ja sam to, evo u Šapcu, ja imam ovako njih 4-5. Imam 2-3 žene, 2-3 muškarca koji kažu da ste odlični u tome i da im pomažete u svemu tome. Hvala na tome, pozdravite ih puno. Eto, trudit ću se da to bude tako i u 2018. godini. I kao što vi sa muzikom, sa pesmom razgalite, razveselite ljude, mi se tako trudimo da damo zdravlje, da porodice budu srećne. Normalno, normalno. Tako da smo u službi naroda. Slobo, vidimo se utorak u 2018. godini i hvala mnogo što ste bili danas naš gost. Hvala vama što ste me pozvali. Hvala Ljubi što je bio tu. Danas nismo pričali o zdravlju, nekako, eto, danas je takav dan, pričamo samo o lepim stvarima, ali ćemo vidjeti prilog Igor Kostić, koji je prošao detoksikaciju bioeliksira, pa da čujemo njegovo iskustvo. Ja sam Igor Kostić, bavim se muzikom nepunih 20 godina. Za sve ove godine, koliko se bavim muzikom, najponosniji sam na svoju pesmu Ti nisi tamo. Neko sam ko vodi računa inače i o zdravom životu i o fizičkom izgledu. Pored toga što imam inače zdravstveni problem sa alergijom i alergijsku astmu imam, jako mi je teško da se izborim svih tih godina. Posao koji je, svi znamo, prilično naporan, putovanja, zadimljene kafane i sve to što inače loše utiče na tu moju alergijsku astmu. Tako da sam stalno morao da se bavim nekim alternativnim metodama, da svoj imunitet održim, po kojoj je najbitniji
kada je alergija u pitanju da se čovjek dobro osjeća. I tek pre nekih godinu dana sam otkrio bio eliksir i moram da kažem da su tada sve moje muke prestale jer sam s jednom firmom rešio sve svoje probleme. U mom slučaju ta prva detoksikacija je trajala nekih desetak dana i stvarno je bilo užasno bolno i trebalo je to izdržati ako muški, ali taj rezultat koji se posle toga osjeti jako vidno je vredan svih tih mojih muka, tih deset dana. Nakon te detoksikacije ne samo što sam se zdravstveno bolje osjećao, nego sam imao i mnogo više energije i mnogo mi je lakše bilo i da putujem i da radim i da treniram, što je najbitnije. Posle svih tih godina rada i provedenih u kafani, ja se i dalje osjećam kao mladić i eto, zahvaljujući bioeliksiru mogu i da treniram tako i da vodim takav život. Planiram da te svoje nastupe malo smanjim i počinjem da se bavim komponovanjem i aranžiranjem, tako da sad malo više se okrećem ka studiju, a naravno nastojiću i da pevam i da snimam pesme. Sad sam izbacio svoju novu pesmu koju sam sam radio i to je moj početak u tom nekom smeru.